Blagoslove koji ide u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega. Aliluja. Neka reče Izrail da je... Pre nego što ne predstavim sljedećeg govornika, vi koji niste imali priliku da vidite zbornik, samo da vam pročitam nekoliko celina, da vidite koliko je značajno što je ovaj zbornik posvećen mitropolitu Amfilohiju i vladike Atanasiju Jevtiću i iz kog ugla gledanja su naučni istraživači zapravo analizirali njihov rad, njihov život, njihovu bibliografiju, odnos prema jeziku, odnos prema društvu, odnos prema teologiji itd. U ovom zborniku nalaze se pozdravna slova episkopa Budinjansko-Nišićkog Joanikija Mićovića, episkop Dizeldorski i Nemački Grigorije Durić, zatim uvodno slovo Matije Bečkovića, posle toga ide Sveto pismo, predanje istorija, odnos, dakle, vladike mitropolita Amfilohija i vladike Atanasija prema ovim problemima, zatim odnos prema svetim ocima, mišljenje, vera, jezik, Kosovo i Metohija, zaista nezaobilazni u njihovim životima, za koje su itekako bili vezani, dakle Kosovo i Metohija, zaret nacija, Bogoslovski fakultet, teologija i na kraju naši priređivači su se zaista potrudili da na kraju knjige, što je vrlo značajno, daju i bibliografije koje su impozantne i zaista jedan primjer koliko naši teolozi se trude, koliko su se oni trudili da ostave zaista trag i u pisanoj reči. A sada da pozovemo profesora doktora Jelicu Stojanović da nešto kaže o zborniku. Izvolite. Hvala. Vaše visoko preosveštenstvo, časni oci, igumane oče Benedikte, sestre monahinje, braće i sestre. Dakle, zbornik Vera i misa u vrtlogu vremena. Vera i misi u zavrće vremena. Posvećen je velikanima našeg vremena, mitropolitu Amfilohiju i episkopu Atanasiju. 2A Srpske pravoslavne crkve, kako napisa Matija Bečković, a odnos Amfilohija i Atanasija, kako dalje kaže, sličan je bratstvu Justina i Nikolaja. Похож на братство Юстина Николая, Юстина Жичкова Николая. Они ми се указују као да је Атанасије Юстин, а Амфилохије Николај. Атанасије јавајца Юстином, а Амфилохије јавајца Николајом. И можда су стварно они та духовна деца тих наших новопросејаних светаца, каже Матија Бечковић. Наших новозасејаних светителей. A velikane vremena stvaraju stradalni prostori. Velike ličnosti kakovote vremeni djeluju mnogostradalne prostranstva, zemlje, narodi, kao što su bili, a i danas su ovi naši prostori i ljudi koji na njima žive. U takvim vremenima su potrebni veliki i najveći koji mogu i umiju izdržati, spasavati, osvijetliti i prosvijetliti. Imali smo ih i imamo u mitropolitu Amfilohiju i vladici Atanasiju. U nas takvi ličnosti bili i mi ih imamo kak raz u mitropoliti Amfilohiji i vladike Atanasije. Ti prostori i te zemlje su se sabrale i kao izdavači ovog međunarodnog zbornika u čast 2A Srpske pravoslavne crkve. Izdatelji tog međunarodnog zbornika u čast dve velike bukve A Srpske pravoslavne crkve. To su, dakle, Pravoslavni bogoslovski fakultet Univerziteta u Beogradu, Pravoslavni teologički institut Univerziteta u Beogradu, Matica Srpska, društvo članova u Crnoj Gori, saopštvo članova Crne Gore,
Pravoslavni bogoslovski fakultet Sveti Vasilije Ostroški univerziteta u istočnom Sarajevu. Sveti Vasilije Ostroški univerziteta u istočnom Sarajevu. Ovaj susret u Miholjskoj prevlaci posvećen je mitropolitu Amfilohiju, koga smatraju jednom od najmudrijih, najumnijih, najobrazovanijih ljudi našeg vremena. Podvižnikom i stradalnikom, mudracem i prorokom. Narod mu je za sve i za ljubav uzvratio velikom ljubavlju i povjerenjem koje se rijetko viđa. Odgovorio ovo большой любовью и доверием, которое не так часто можно увидеть. Спасавао је Црну Гору у најтежим суновратним временима. Он спасал Черногорию в самих тяжёлых временах. Тешко је било нашем митрополиту, пише митрополит Јоаникије у предговору. Нашему митрополиту было очень тяжело. Да схвати, још теже да прихвати. Понять, а еще тяжелее согласиться с фактом. Činjenicu da je Crna Gora raspolućena, da je postala zemlja nepomirljivih krajnosti. Raditi bilo šta dobro u takvoj situaciji za mnoge druge bi bilo nemoguće, a za mitropolita je ta složena i surova stvarnost bila izazovna. Njega je Bog dao u ovom vremenu da bi mladi Сам Бог его дал в это время, что вы молодые. Са различитим стремљењима и проблемима. Преко њега налазили свој пут, истину и живот. Зато што их није приводио себи, него Христу Спасителју, каже митрополит Јоаникије. I za vladiku Atanasija, episkop Grigorije, kaže da je njegov arhipastirski rad Епископ Григорий говорит, что его архипастирский труд одвиял в одном комплексном и преломном историческом тренутку. Двигался в одном сложном и преломном историческом моменте. Дакле, ова тешка и преломна времена. Так что эти тяжелые и преломные времена. Као да су из них црпила неку додатну снагу која се претворила у стваралаштво на свим полјима. Как будто из них истекала особая сила, которая превратилась в творчество на всех, во всех отраслях. У благодат која је исијавала из njihovih живота и njihovog труда. Благодать, которая сияла из их жизни, из их трудов. То нам сведочи и овај зборник. Тоа се свидетелствува и овој зборник. С обзиром да је посвећен онима који су много радили, стварали, градили, обновљали. Я вижу, что он посвящен всем, которые много работали, творили, строили, возобновляли, а и много знали, много написали, много писали, често и лепо беседили, или часто и красивые проповеди, свуда где треба стизали, успевали везде где надо было, као да су се, а и јесу умножавали, как будто они умножали, оставили су такво наследје да га је тешко докучити, обухватити, појмити. Они оставили такое наследие, которое очень трудно постичь и понять. Зборник је тако и тематски разноврстан и садржајно богат. Таким образом, и сам зборник является тематически разнообразным и богатым. Уредници су, познајући и препознајући њихове двиге и подвиге, редакторы, зная их и распознавая их движение и подвиги, окупили образованные и адекватные люди различных струка, образованных адекватных людей из различных отраслей, да би се што је могуће свеобухватније представио рад и дело ове двојице великана. Можно разносторонне представить работу и дело этих двух великанов. Да,
Valentina je predstavila koje su to cjeline iz kojih se sastoji zbornik, a u okviru svake cjeline ima je veliki broj autora. Iz katolik se stavi zbornik i za každom zagalovkom stavi большое количество авторов. На краю заиста импозантные библиографии. Очень значимые библиографии. Библиография Владыки Атанасия содержит 892 единицы. Библиография Владыки Атанасия содержит в себе 892 работы. Книги, студии, расправы, чланки, огледы, прилоги, беседы, преводы. Проповеди и переводы. Što bi bilo dovoljno i da se drugo ničim nije bavio. Ja, daže jesi bi on ničem boljši drugim ne zanimao se. A znamo da je to samo jedan dio njegovog rada i života. Sigurno jedna čast jeho trudov i žizni. Tu je 66 knjiga na srpskom jeziku. Gdje se nahodio se 66 knjiga? 30 na stranim jezicima. Grčkom 8, engleskom 7, ruskom i bugarskom 5, francuskom 6, italijanskom i gruzijskom po 1. Prevodi svetog pisma i svetih otaca i bogoslužbenih tekstova 150. Prevodi savremenih bogoslova i mislilaca preko 30. Priređene knjige i zbornici 29. Bibliografija Mitropolita Amfilohija sadrži čak 1286 jedinica. 1286 работ. Tu su knjige, studije, radovi, članci, predavanja, eseji, besjede, razgovori, prikazi, životopisi, zdravice, saopštenja, putopisi, pjesme. Pozdravljenje, saopštenje, pjesme. Enciklopedijski, a umno i duboko, pregledno i tačno. Enciklopedijski, no duboko i mudro. Razborčivo i točno. Svaka riječ udara u srce smisla. Každo je slovo bijot prema srcevinu samog slova. Tomovi knjiga su štampani, a tomovi očekuju objavljivanje. A mnogije zbornike više ožedaju. Najveća radost i najveća rana Mitropolita Amfilohija bilo je i jeste sveto Kosovo. Zato se uvijek na posebno mjesto stavljaju tomovi knjiga posvećeni Kosovu. Znači, Kosovom je živio, disao, stvarao, gradio, putovao i bivao. Znači, u ovom zborniku je sadržano 38 radova, a 41 autor. I koji pisali su 41 autor. Bilo bi zaista teško neki prilog posebno izdvojiti, a o svima je nemoguće govoriti, dakle treba ih čitati kao što treba čitati i stvaralaštvo Mitropolita Amfilohija i episkopa Atanasija. Treba ih čitati čitati tako že kako i работе митрополита Амфилохија и епископа Атанасија. Оно што је видљиво јесте да је сваки автор уложио велики труд. Заметно што каждый автор вложил большой труд. Да би са неког аспекта сагледао њихово стваралаштво и дјелотност. Осветить ихње творчество и ихњи труд. Оно што је посебна вриједност прилога јесте са колико је љубави сваки рад настајао. Количество любви, с которой каждая работа, писанная работа, появлялась. И со колико поштовања и любови автори трагају за речима и у речима оних којима је зборник посвећен. Ищут слова в словах тех, которым этот зборник посвящен. Posebnost ovom zborniku daju i fotografije koje su opet jedno prekrasno svjedočanstvo u zborniku. Daju i fotografije koje javljaju se takže jednim prekrasnim svjedočanstvom. Lijepo je što ovaj zbornik povezuje Mitropolita Amfilohija i Vladiku Atanasija, kao što je rekao i naš visokopreosvećeni mitropolit. Zbornik takže svjazuje mjesti Mitropolita Amfilohija i Vladiku Atanasija, kao što ih je mnogo toga u životu i život u cjelini i suštini povezivao. Tako kako svezovala očin mnogo situacije i vičeje u žizni, a takže i žizni
i žizim s celom. Rođeni su iste 1937. godine. Rođeni tože 1937. god. Risto, kršteno ime Mitropolita Amfilohija u Barama Radovića u Donjoj Morači. 7. januara na Božić. A Zoran, kršteno ime episkopa Atanasija, 8. januara na drugi dan Božića u Brdarici Košapca, a sreli su se kao učenici bogoslovije Svetog Save u Beogradu. A već studirati bogosloviju u to vreme, to nije moglo da bude ekscentričnije i neverovatnije. A učiti se na seminariji u to vrijeme, to nije moglo biti bolje ekscentričnim i nevjerojatnim. Jer verovalo se da ima Boga, UDBA bi znala za njega. Što jest Bog. Aha, tako считалось, što если Бог существует, местный НКВД бы знал про него. А како то да Тито не веруje, a da tako živi i vlada, a da neki Božja koji nema u čega da živi i veruje, napisao je Matija Bećković u uvodnoj riječi. I kako tako što Tito ne verit, a tak živjet i upravljajet vlastju, a kakoj-to obiknoveni čovjek, koji ne imeje daže od čego žić, sve-taki verit, napisao Matija Bećković. Da. Ova dvojica su se u takvim vremenima sreli na istom teškom i od zvaničnika prokazanom putu. Eti dva čovjeka sreli su tako je težole vreme na takom že trudnom i od oficijalnih lic prokaženih, na takoj že trudnoj od oficijalnih lic prokaženih dorozi. Ali lijepom i najljepšem, kako su svojim životom svjedočili. No, jedno iz samih krasivih dorog, kak oni svjedočili svoju život. Zatim su se u životu uvijek sretali i zauvijek sreli. I u životu oni svijeda sretali i u konce sretali na svijeda. Upokojili su se ubrzo jedan za drugim. Oni umreli skori jedan za drugim. I nastavili da pišu i stvaraju nebesku istoriju. I produžili pisati i tvoriti nebesnu istoriju. Hvala Jelici Stojanović na ovom podrobnom i značajnom izlaganju i uvidu u ono što se nalazi u koricama ovog međunarodnog zbornika. A sada pozivamo u ime Gospodnje, blagosiljamo vas iz doma Gospodnjega.